Naši broj telefona, a moji gosti ove noći Ivan Marinković i Nenad Lazić Neca. Neco, verovatno si imao priliku da ispratiš nešto od toga, ali često sa tebi govori, pa manje više u svakoj emisiji, u emisijama Narod pita, i govori se o tvom prijateljstvu sa Zoricom Marković i Janom Ćurčić, i mnogi, pa da kažem, pretežno pripadnici Donjeg doma se pitaju hoćete li više i da li ste do sada otišli na te famozne ćevape, na te neki ručak, na kafu, čaj, šta god to bilo, i negde naslađuju se zato što znaju da niste i po njihovim prognozama niti ćete. Šta mi ti kažeš? Dragi Darko, pre svega se ovde kažem jednu stvar. Baš namjerno ne pričamo koliko se u stvari čujemo, koliko smo u kontaktu, da bi ove stvari ozloglašeni mogli da pričaju. Šta ti je nekulturo? Smiri se. Čekaj da nam odgovori. 50 godina imaš nekulturo. Kako, 50, 44, druži? Pa dobro, izgledaš kod ima 70. Ja, pa ti me zajebo. Ovako, da. Mi baš i ne pričamo koliko se vidimo, baš da bi ovi ozloglašeni, ovi divni ljudi mogli da daju zapravo... Ljudi, napravi ti klip od ovoga, pre samo minut je rekao mi ne pričamo o tome kako se čujemo, sad je rekao sad ne pričamo o tome kako se vidimo. Moram da apelujem, pošto ovaj čovek opet aludira na zdravlje, ja ću sad da apelujem. Ako zdravlje? Pa na moje zdravlje se aludirao. Ko ti je upomenuo zdravlje? Ja ću sad da kažem ovako. Šta pričamo? Obavezno bilo koji broj na 3030, 851 na 3030, na primjer za malu Lanu. Ovom prilikom ću da pozdravim sve ljude koji mene podržavaju i sve bake kraj malih ekrana. Pozdrav za moju najbolju drugaricu Kseniju koju sad gledaju i koja kaže da se zaista veliki odrovni za baka Miru, naravno. Baki te baš ne vole. Pre su te volele, ali sad ne. To je baka moja najbolja drugarica. Evo ovako, samo da kažem jednu stvar. Zorica i ja idemo preko sutra na ručak. I jedva čekamo da se vidimo. Idemo, možeš da dođeš da slikaš. Druži, ko ide na taj ručak, hoćemo to da ispratimo. Ne, prvo idemo Zorica. Ana će naravno da dogovorit ćemo, idemo Zorica i ja sa našim porodicama, jeste mi baš strepimo od računa kao što si ti krao bođo. A sada ćete da jedete? Evo ovako, pa vidjet ću, slikat ću. A čekaj, idite u koji restoran, brate, u onaj Zoricin što otvore u Sarajevu? Ne znam, vidjet ćemo. Pošto ovaj u Beogradu je slagala. Tamo gde si ti krao bođo. Ja sam čuo da otvara ovde u Beogradu, u Sanom i Sacom. A u Beogradu, ja ću u Sarajevo. Dobro, tu ćeš biti pozvan da crkneš. Dobro, neću dot. Bubu. Ej, moram da se osrnem, pošto me malo pre... Čekaj, odgovori na jedno pitanje, čuješ, samo ne bi se osvrćeš. Čekaj, prvo mi završi, znači... A ne mogu čovjek upada, ako ćeš tako da budeš bez obraza. Danas je pravnik, u sredu idete. Da, u sredu idemo i jedva čekamo. Ko, ti, tvoja porodica, brat, otac, majka i onaj sinovi. Da, naravno. Idemo i jedva čekamo da se ispričamo, naravno, van realitija. Kad se viđa sa ljudima, verovatno će i rođena da mu bude taktika njegovog sina, kao što mu je i bila, pre ovo viđenje i sve to. Šta ovaj priča degenerike? Ne mogu da signemo tebe, ti si zaista... Ne možeš da... Ne mogu. Nemaš ti ritma za mene, sine. Ne želim da budem isprovocirana na strane tebe, bi mi bilo poniženje da se sa tobom vređeš. Ana, nisi odgovorila. Ana, nisi odgovorila o večeri u sredu. E, izvini, nisam ja ti da idemo do okoliš. Da idem do okoliš. Da. Ti samo to i možeš. Ana i ja ćemo se svakako čuti, ona će bude verovatno vikendom. Slobodno pa ćemo se vidjeti za vikend. A što se smeješ, Ivan? Kaže, ona će biti slobodno vikendom. Ali to je verovatno tvoj problem. Ana ima, eto samo da kažem, to sam tebi već rekao prošle put kad sam bio. Ana jeste trenutno zauzeta i ja sam upućen u to i čujem se sa tom ženom isto koja želi da pomogne i Ani. A, vidiš, Ana, kada je bila da si ti u emisiji, ona otišla na večeru večeras. Dobro, budeš li ovako nastavio? Čutim, ti pričujem s to mene. Može i to. Zato što nisi odgovorio ni na jedno pitanje konkretno. Veoma lepo umeš da pričaš, a kad pričaš o sebi, veoma si tih. Kako bre ja tih, druže? To dokazam. To zamisli od situacije, ali ja sam konkretan. Dobro, malo pre si rekao. Jeste, ali ja sam konkretan. Smejao se da li ja prosim na TikToku. Tvoja žena, u stvari tvoja majka, tvojeg deteta Miljana Kulić, Marija Kulić, kad su bili diskvalifikovane, prosili su na TikToku i tako su hranili tvojeg sina. Tako da tebe treba da bude bruka i sramota što ti majka tvojeg deteta... Giftale su to, misli. Ne, nisu giftale, nego su dobijale giftale. Ali nisu imale šustik. To nije žena, tvoja devojka na jedno veče i majka tvog deteta, hrani dete preko TikToka. Tako da više prosim čak ne da i ja. Pored toga,
Radili, zaradili u realitiju jednom, drugom, trećem, četvrtom, petom. Izgradile kuću. Baš. Moje vreme tek dolazi. Šta si ti uradio? Kada ti dolazi vreme u 50. Tebi treba da bude sramota što ti... Pa dobro, druže, pusti sad Miljano i giftanje. Pa nema, što sad beži sa teme. Zašto ideš tek u sredu sa Zoricom na ručak? I zašto Ana nije tada zaspala? Ana će vikendima biti slobodna. Zato što sutra dolazim na taš da se prošetam sa tobom i sa tvojom devojkom. Opa. Jel može tako? Mi se ne šetamo taš. A što se ne šetate? A misliš u park na Tašmajdan? Da. E, može. Idemo da prošetamo ti. Može. Pa da popričamo malo. Jelena radi... O bekama. Može. Može, može. A povedi Kevu. Neću da povedem Kevu. Što? Ej, moram da pročitam jednu poruku. Mislim, ovo je stvarno... Pa povedi Kevu kad dođe pričaš s mojim bekama. Povedi Kevu, da pročem ja s tvojom Kevu. Vezano za njega. Ja volim, kako zove? Cuca, tata. Sad ću tačno da ti kažem. Ti možeš slobodno da me... Cuca, tata. Slobodno možeš da reći. Pa ni ti nema zube. Pa nemam, sad ću, ja ću da ih stavim. E, ovako. Ovo je, neću da otkrivam ime žene. Ovo je žena potvrdila. Komu je platio alimentaciju za kćerku kada je dobio sudsko izvršenje? Pokojni Alen Nazarić. I koga si ti vređao? Ne, ja i Alen smo bili... Koga si ti vređao u snimku? Znaš da je čovek ladno umro dok smo bili u zadruži. Ali si ga ti vređao u snimku, postoje snimci za to. Trebali smo da se vidimo prošle godine. Alen i ja smo sve to rešili, to je bio u trenutku dok smo bili u realitiju. Ja imam konkretne odgovore na pitanje, samo da mi završiš ova druga pitanja. Jeste, Alen se ponudio u tom trenutku i platio. I to je bruka i sramota. Pa, dobro, ja u tom trenutku nisam radio, bio sam u realitiju. Poke mu duše, ali si ti posle toga tog čoveka vređao. Pusti me da ti odgovorim, bio u realitiju. A trebao si noge da mu ljubiš, jer ti je plaćao alimentaciju za čerku. Ja smo se posvađali nakon toga, bez obzira na to, ja nisam dozvolio da mi neko zbog toga stavlja to kao, je li to bila njegova dobra volja u tom trenutku, i on je to samo inicijativno uradio. Ali mu nisi rekao ni hvala. Bez mog znanja, bez mog znanja, i nekako to pokazao, ja sam u tom trenutku rekao hvala, okej. Kad se to bude završilo, završit ćemo. Nakon toga smo Alen i ja bili u vrlo korektnim odnosima i sa mnom i sa Jelenom. I onda si ga ti na pravdi Boga izvređio. Nakon toga, ne, nisam ga izvređio, imali smo svađu. I trebali smo se vidimo, nažalost, i kad sam sad izvršao... Tako da toliko o dobrom cenjenom imam. Možeš dalje da mi pročitaš pitanje ili... Ne, rekao sam to. Jel ti to čitava informacija ili imaš nešto? Te informacije, postoji snimak na YouTube-u, prvo da on vređe tog čoveka. Kaže, Neco, pita Ivana komu je plaćao alimentaciju za ćerku kad je dobio sudsko izvršenje, jer nije djetetu ništa davao. Platio mu Alen Azić, koji je prošle godine umro. Nije ni hvala rekao, još ga je čovek pljuvao, ima snimak iz onog tamo realitija. Pozdrav iz Sarajeva. Dao sam odgovor, dao sam odgovor. Da, ti si pitao, on ti je odgovorio. Da, ali osim tom čoveku čak nije ni izvinio. Tako da postoje snimci za to, to će da vidiš toliko toliko dobrom čoveku, tako da ti meni o dobroti, o moralu, o finoći nemoj da pričaš. Druga stvar, evo sad ću ti zapušiti usta za taj TikTok i ja ne prosim na TikToku. Ja snimam, dragi Darko, 5 godina za taj TikTok i ja imam pravo da snimam live-ove. I pre nego što je postala ta opcija. I pre nego što su mi se smijavali svi ti za drugari, počeo od Mirjane Kulić i Marije Kulić, postoje snimci da se i oni smijavaju. Šta si ti TikToker neki? Da, kao desni TikToker, pa evo sad svi ovi... On je neca TikToker. Tako da svi ovi... Ali nemoj da se smeješ, Miljana je tiktoker... Zvini, hoćeš da plaćem? Ali Miljana je tiktoker kad prosi za tvoje dete jer ti ne plaćaš alimentaciju. Ne pominji mi druge ljude, u emisiji smo ti i ja. Ja ti kažem činjenicu, tvoje dete živi od tiktoka. Ti i ja. Tvoje dete živi od tiktoka. Tvoja mama živi od džoka. Od mene i od mog tate. A ti živiš od... A tvoje dete živi od tiktoka. Ne vučeš jezik, druže. Pusti decu na miru. Dobio si šuške iz realitija, plati malo detete. Pusti moju beku, jer umete nešto drugo, diletanti izdegenerisani. Nema beke, ona nije učesnik. Ani pas. Nema Željka, on je dete malo 5 godina. Dete bilo u realitiju, prezentovano kao dete bez oca. Tvoja mama je isto se javljala u realitiji, bila tu. NN. Sad ja treba pričati o tvoj Kevi. NN. Šta ti je burazeru jebote? Smiri se malo bre jebote. Kako si NN? Odgovori na pitanje za Zoricu, Zanu, kako se družite, da li se čujete. NN. Vidim pre neki dan kao Slađa i Ana prvi put se videle na Pinku ovde. I posle to kao... Veliki, bliski susret Slađe i Jane. Ali oni kažu da je to vaše sve fake. To ti, Mikica, Mića, ko još u toj ekipi, da je to isto bez veze, da je šuplja priča, samo predstava za javnost. To je kad se vidite da tu uvek padne neka fotka da bi se to videlo, da bi to ljudi rekli, evo, ovi se to druže. A ko se uopšte video?
Ne znam, ja te pitam. I oni namestili, pa znači, čemu je razlika? Oni namestili paparaco, kad sam vidio sa Miljanom prvi put posle reality, on namestio paparaco. Neco. Ljudi, novinari koji su slikali, koji su to izbacili, su mi se javili i rekao, Ivan nas je zvao, pošto sam ja dobra sa tim novinarima, da namestio paparaco. Sad budi fair i korektan, pošto sam ja vrlo korektan ja sa svima. Ja ime novinara. Evo, slobodno možeš da mi kažeš ime tog novinara, jer sve novinare poznajem. Sad ćeš da mi kažeš ime tog novinara ako imaš muda, pošto kaže, pozivaš se na čoveka. Da mi kažeš koji je to novinar, koga je Ivan Marinković pozvao. Znači zato što ove, ovo su stvari... ne, nije. Kada je istina u pitanju, ti baš umeš da skočiš, ne, da se braniš. Zato što si pička mala koja kaže da ga je novinar zvao. Onda caka, kažeš ko je. Ubao sam u centar. Znači u čemu je fora? Ne, ne, vidi, ako je ovo u badanju centra, evo jesi. Zato što ne dozvoljavam da neko priča neistine za mene. Ja nikada ne zovem novinare. Ma jok. Ja nikada ne zovem novinare. Ja nisam oglašao da je Miljana bila u realitiju kad nije postojao realitiju. Kad je završio realitiju, neću da se čekam. Što se tiče slike sa Miljanom i Bebicom, Miljana i Bebi, ja sam bio kod kuće, Miljana i Bebicom su došli, verovatno misli na to Neca, došli su sa Željkom. Ne, lažem, tad nije bio Željko, to je naše prvo viđenje. Budi konkretan, hoćemo da popijemo piće, reko hoćemo, išli smo tu u kafić ispod moje zgrade, slikali smo se našim telefonima, Miljana je to objavila. To je onaj kafić kad je bila Miljana tu, pa joj se nisi javljao pre godinu dana isto. Kada ti je poslala poruku, ti nisi ni teo da vidiš poruku. To je Miljana pričala u realitiju. Kada je Miljana bila u tom kafiću, čekala te tu ispred tvojeg stana. Tako da je to odgovorio sam, ali ovo ne dozvoljavam zato što... Zato što je istina. Znači, Marinković uzimkaš novinare. Ne, a pazi, da je on to sam rekao i da se nije pozvao novinara, ali pička ne sme da kaže koji. Isto kao što si ti. Jer to ne verujem da bi taj neki novinar radio. Ja na sve, evo, vidim da sam zale na poklonom, Bog da mu duši prostor, rekao istinu. Druže, ali to znaju ljudi od pre 5 godina, ti ništa nisi novo rekao, idiote retardirani. A što vređaš? Ti ništa novo nisi rekao. A što se vređaš? Jel kapiraš da ništa novo nisi? Veliki reči, ti misli komentator, nema potrebe ovako da se vredimo. Ivan se bavi vašim stvarima koje ste uradili u Zadruzi 6. Ja se bavim i sa tvojim stvarima. Ti pričaš o mom životu pre 6 godina, druže. Ovo se desilo javno, dragi moji. Ivane, ovo je gledala nacija, ovo je gledala moja baka. Ali tvoja baka isto to zna od pre 6 godina. Dobro. Ali ti zna baka da si peder od prošle godine? I mene znaju pre 2 godine. Ti zna baka da si padao u nesvest? Pa dobro. Ti znala baka kad si ušao prvi put u reality da si derpe? Dobro. Jel ti znala baba? Pa isto kao što tvoji znaju. Pa pitam ti, ti znala baba? NN, pa nije ti znala baba. Pa se baba fogivala kad saznala da si pao za borom. Eto što se bezobrazno za oči. Pa jeste. Još jedna tužba. Pa nas je sa smisli kurca. Za sve kada se bude skupila za ovakve uvrede, ja samo zato što spominjem sad moju baku koja je stvarno bolesna, koja je stvarno u bolnici. U, strašno. Dobit ćeš tužbu. Baka nije izašla iz bolnice. Nije izašla iz bolnice. Normalno žena šlogirala zbog takvih imbecila. Da brat bije brata, jebote cele sezone, pesnice u glavu, i to je braća ljubav. Tebe je bila žena, ne znam kako ti to možeš da kažeš. Jebe majke, očeve, pokojne, mrtve, bije burazire, normalno baki nije dobro. Postoje ljudi pa kažu da to nije istina. Još i na to da je peder, a ovo je latentni. Dobro, možeš ti da i za to... Još jedna tužba. Homoseksualne, ne, neću ja, sad će homoseksualne... Homosapije, homosapijens. To je dobro, to nisi ti, ti si neandertalec, ja sam homosapijens. Ti si homosapijens. Homosapijens fosili, što znači razuman čovek, a ti si neandertalec. Što se tiče toga, postoje razne homoseksualne organizacije koje će da te tuže za to, jer direktno nekome namećeš da li je ta osoba homoseksualna. Ti si rekao da si homoseksualan. Ja imam pravo da kažem što ja hoću i da jesam, ti nemaš pravo mene da osudiš. Ajde, bre, majmune, bre. A što se vređaš? Su vi čuli od Ane tužbu i od ove Zorice? Ivane, nije. Ali će ti stvarno stići na adresu, na Tašu. Pa ćemo šetati. Pa paf! Otadite u skobat. Dobro, ajmo na uključenje da čujemo šta te ime da vas pitaju. Tako da ti dete živi od TikToka, da znaš. I tvoja mama živi od kurca. TikTok nije... Neprijetno. Pa ne, rekao sam ti, znači, kod god dete... Samo da kažem da je Ivan molio Filipa Cara da prosi na TikToku. Dobro večer, dobrodošli, stanite sada, momci, sada ne razgovaramo, da razgovaramo sa gledateljkom. Da bi prosio. Dobro večer. Dobro večer. Dobrodošli u emisiju. Ko ste vi, kako se zovete i odakle nam se javljate? Javljam se iz Kragujevca, Radovan. Radovan iz Kragujevca, izvolite, Radovane. Pa, prvo bih pozdravio sve u studiju. Hvala. A Darko, tebi zameram. Zato što ih malo ne zaustaviš, da ne pričaju, da se ne razumeju baš ništa. Evo, sad sam ih zaustavio da bismo vas čuli, Radovane. I to jedva. Ma daj, Radovane, daj ja mi da pričamo. Šta ti ima da pričaš? Čekaj, Ivane, smiri se. Izvolite, koja su vaša pitanja za Necu ili za Ivana? Za Necu bih rekao da je mnogo... Debeo. Vređi, vređi. Ne, debeo, nego što mu kažu da je peder. Da je peder.
je li ovaj tu Ivan zna, možda ga je kresao. Pazite, gospodine, samo birajte reči. Šta da li znam? Ovaj, pored tebe. Ja, Ivan. Ivan, da. Možda znaš zašto te, možda te kresao u duhu. Pa zato znaš. Ovo me kresao? Ne, kaže, možda si imao nešto sa mnom, pa znaš, to ti objašnjava. A, neca, a nemoguće. E, znate što mi je drago, dragi gospodine? Znate, sačekaj, rekao je čovjek da se ne razumemo, samo da odgovorim. To je nemoguće, znate zašto? Zato što je neca furundžija. On nije topdžija. On je furundžija, furundžija prima. Pukla nam je veza. E, a dobro, čuje on prema. Samo da vam kažem, dragi gospodine, on je furundžija, on prima. Dragi gospodine, o mojim seksualnim odnosima ne može da se priča jer ja to ne radim na televiziji. Ovo je gospodin imao seksualne odnose na televiziji, pa se zbog toga priča o njegovim seksualnim odnosima. I o njegovim seksualnim snošajima koji su, eto, danas produkt deteta. Produkt deteta. Kako se zove, gospodin? Radovan iz Kragujevca. I pozdrav za Kragujevac. Dakle, okej, logično je negde razmišljao, misli zašto se ja i Neca svađamo, zato što je možda mene Neca istresao, ali nije, nažalost, zato što Neca nije topdžija. Rekao sam vam, sad čujete vjerojatno, on je furundžija, on prima. E, tako da znate. To dođi pa proveri. Ali ne smatrate da je neumesno na ovaj način govoriti? Pa znaš kako je to? Da služiti se ovim... To samo primitivci. Argumentim, uslovno rečeno, za neku verbalnu... Pa ovo je zezanje, mislim. Pa nije zezanje, to je samo primitivizam 21. veke. Ljubav je ljubav, ljubav je ljubav. Prošlog meseca je bio Pride Month, ja podržavam ljude koji su LGBTQ. Tako da... Zove nas neko Necu da proverimo ko. Dobroveče. Halo. Halo, dobroveče, dobrodošli. Kako se zovete? Evo, Ivane, gori si nego štakor. Čika Dušan je iz Leskovca. Čika Dušan iz Leskovca, izvolite, Dušane. Ovo je iz Kukraja. Pored Leskovca, selo Rudare. Tvoja žena je. Selo Rudare. Da. Lepo. Ovo je jedan komšija. Čekajte, ljudi, aman. Darko, svaku emisiju vašu sam gledao. Gledam vas i u oči. Ivan je car. Jel me razumete? Prvak u skoku u dalj. Nemoj niko da mi dobacuje, ja što pričam, mora da se sasluša. Sa Ivanom niko ne može da se meri. Ivan za svi ovi koji su tu, on je najbolji. Treba da znate s kim razgovarate i kako razgovarate, a ovaj dečko mali što je. On nije mali, on je veliki, ali on nema tri blage veze u životu. On ne zna šta hoće, ne zna kakvi je, odakle je, kako je, poniko i šta hoće. Baš ne možete. Kako to mislite? U svemu. I u izgledu, i ponašanju, i to. On bruka televiziju Pink. Nemojte tako, gospodine. Institucija je Ivan. Šta te uvredi? Za njega. Znate li šta je institucija? Ivan je... Znaju, znaju. Darko zna sigurno. Socijalna institucija, da. To ne postoji. Ivan... Eto, ja Ivana pozivam u Rudare, Roštilijada, u Leskovcu. A to dobro, ovaj Jelenin komšija, normalno, da te brani. Bože moj, namešte... Kad beše to? Čekaj, kad beše Roštilijada? U avgustu. Avgustu, jest. Vidi, Radovane, koji avgust beše? Čika Dušan je. Dušan, izvini. Tačno, ne zna se, još nije određeno koji će datum da bude. Mi smo tu na polovini avgusta, negde malo idemo da se okupamo. Pa ću Neci, idemo malo do Egipta, vidjet ćemo verotno, nego vidjet ću da Neci pošaljem neku sliku s mora, napravit ću nešto kako se pliva, pošto ne zna da pliva, nije bio na moru. Ali možda ga Zorica i Ana povedu na more. Ona je sad, Ivane, on je sad... Čekaj, pričam se gledat ću. Pozdravljate Miljana Popović, ona je sad na Malti. Ma dobro, čekam se da znam da je ona sad. Znaš što ovo liči, bre? Čekaj, Dule, izvali ti. S ovim dečkom nemoj nikako da stupaš u kontaktu i dogovoru. Jel me razumeš? S kojim dečkom? S ovog dečka, ovog. S ovog? E, ovaj čovjek vas vređa, sprda vas za vašu gramatiku. Na Necu mi se. A vi se primali. Ma nije on ni na, za na nije dostojan. Pa naravno da nije. A Darko institucija isto kao i ti. Doći ću ja na jednu Leskovačku pljeskavicu. Znači, sve sam vam rekao. Stidno me je da gledati ovakvog dečka mladog na televiziju Pink. To jest. A zbog čega, gospodine, tako mislite? Zar ne mislite možda da bi bilo lepo, eto, kao stari gospodin, da mu možda udelite neki savjet? Šta bi trebalo da promeni prema vašem mišljenju da bi bio bolji? Prvo njegov izgled, kao njegov izgled, ne liči na čoveka. Treba da se ukišu.
Izvinite, čitam komentare, hvala mi ljudi, kaže da sam bog i batina, ne znam zašto. Kaže da sam ih rešio sve, ali dobro. Čikadule, ja vam obećavam da ću da dođem na Roštiljadu. Bio sam ja već tamo, no međutim, ako budem u tom trenutku na moru, naći ćemo se nekako doći do rudara. Pa kad prođem kroz rudare, sigurno će neko da me prepozna. Pored rudara prolazite, autoput prolazi pored rudara, dozvolite. Jel to posle Leskovca, posle Kopašnice ili pre... Ne, ispred Kopašnice, to je odmah 4 km od centra grada. Pa onda super, znam, to je onaj put od Kopašnice do Leskovca, znam, tu idem stalno. Put za Vučje. Za Vučje, okej. Čikadule, neko će me prepoznati, ja ću da pitam ko je Čikadule, oni će da me...